I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen, ovo je Kojot i danas pokud Kojota i radimo novu epizodu Games Vesti. Ovaj put imamo svakakve neke jako cool zanimljive nove vesti i imamo nešto... Ovo je prva, druga, kad se oduzme to je treća valjda. Treća epizoda Games Vesti. Mi smo našli da danas predstavimo top 5 igara. Ovaj najprodavanijih igara u games prodavnicama, zamolili smo kolege iz Gamesa na prošli... Trenutno najpopularnijih također, pa, znači, da. Na prvom mjestu se nalazi ko? Battlefield 1, naravno. To je bilo i za očekivati, Battlefield 1 definitivno ovih se zove Kida. Dugo očekivana igra, baš dugo očekivana. Dosta ljudi je bilo zainteresovan za njega, dosta ljudi je iskoristilo onaj kod Nexen Coyote ovih se zove što je kupilo i dobilo neki popust. Ono što je na drugom mjestu, i to je mene prilično iznenadilo, to je... Ajde da pokažem ljudima, da se vidi. To je ono što sam pomenuo na početku klipa, to ćete vidjeti posle, znači posle ove liste idemo na otpakivanje. Znači, otpakovat ćemo, znači to je specijalno Deluxe Edition Civilizacije 6. I to je nešto što se ne viđa tako često, ova kutijetina je prilično teška, ima gomilu stvari. Ja čekam ništa ima. Znači i nas se živo zanima što ima unutra, nismo otvorili, čekali smo kao baš ovaj klip da uradimo. Na trećem mestu je... Beše Dishonored, ili tako? Mislim da je Call of Duty. Ne, Call of Duty, izvini, u pravilci. Call of Duty Advanced Warfare, znači imamo glavno... Infinite Warfare. A ima ih toliko puno sad. Da, ima previše Warfare-ova. Koliko ih ima, 13 komada? Ma, ima ih glasta, ma, znači, da, ovo je tankovo, znači Call of Duty je, ja mislim, najlošije prodavani Call of Duty ikada. Infinite Warfare, da. Da, što je tako izašao, 45% ovih se zove manje kopija prodato u odnosu na prošlu. Jednostavno... U odnosu na moment kad izaš. Da. Možda će se promijeniti sad vremenom, ali za sad... Možda. Ali ipak ne. Šalim se, šta je pojenta sada priča? Pojenta sada priča da su oni jako pogrešili. Gledao sam po YouTube-u neke gameplay-ove, stvarno lepo izgleda igra. Priča mi se sviđa, on uvijek ima jako dobru priču. To je što meni uvijek bilo bitno kao nekom ovih se zove malo starijem gameru. Ali Battlefield 1 ih je stvarno pokupao ih je... Da, Battlefield 1 je onako... Ne samo to, EA je uložila jako puno para u marketing. Znaš šta je glavna stvar kod Infinite Warfare-a trenutno? Čak nije ni Infinite Warfare, nego Call of Duty 4 Remaster. Koji dolazi u paketu sa Infinite Warfare. Dosta ljudi je upravo zbog toga i kupilo, što vole taj multiplayer koji je bio jako dobar, jako brz. Ja sam igrao recimo ono i četvorku multiplayer, jako mi se puno svideo. Najveći problem koji imam sa svim tim igrama online su varanje, ja mrzim ljudi koji varaju i to me jezivo nervira. Da, dovoljno je da jednog u toku dana sretneš, taj će da zaboravlja. Ne, sumnja koja se javlja je najgore. Znaš ono, nisi nikad sigurno da to neko ubio što zna da igra ili što ne zna da igra. No, to je, ovih se zove bilo, kako se osoba, čekaj, Call of Duty je četvrti, ili tako? Treći, četvrti je Dishonored. Četvrti je Dishonored, tako je, i na petom mjestu se nalazi Titanfall 2. Titanfall 2, da. Titanfall 2 koji ima single player misiju, single player kampanju koja je kao odlično. Zapravo prvi put ima sa single player kampanju, u prvom delu nismo imali single player. Sad imamo single player koji deluje zanimljivo, deluje kao single player zapravo. Pa, to su isti ljudi koji su radili Call of Duty, tako da je jako dobra priča, jako zanimljivo. Ja sam gledao po netu ove istog gameplay-eve. Posjeća dosta na kod zapravo, na kod single player. To su ljudi koji su pravili kod godinama, su osnovali Respawn Entertainment. Što to smo sad završili, ćemo sad da otpakujemo ove... Sad spacimo na otpakivanje. Što vidimo se za 2 sekunde. Možemo kada god si spremno. I što kažeš, Nexene, a? Neće da me promoviš na svom YouTube kanalu, jeli, brate? Promovit ću ti. Ovo je hoćeš, brate, a? Hoće. Jel nije nikakav problem, brate, a? Ovo je mogla da se potepa i ruku. A, mogu je, brate, ali zar nije bolje kada ošti mnoš pored tebe? Znam da ćeš sigurno da staviš link ka mom kanalu, znaš kao? Biću u opisu. Ja, biću u opisu, a? Biće čak pri vrhu negde, ne dobro. Pri vrhu, pri vrhu! Da se vidi bez zatvaranja, ali što mu? Da. Tačno kako treba. Ajde, da pa... Čekaj, samo malo da ga još naošim, da budem siguran. U stvari, ajde, ovo ćemo da smestimo ovdje da nam... To nam ne treba, a da otvorimo svojim malim nožem. Malim nožem. Šta ima unutra, evo ga. Šta misliš da će biti unutra, aj prema što to je? Pa ja mislim da ima ono kao gomila nekih informacija koje su jako interesantne, pre svega ljudima koji vole igraju civilizaciju. Ja lično bih volao vidim mapu unutra. Da, mislim da će i tako nešto biti, sad ćemo samo da idemo i otvorimo. Eventualno figuru možda. Mislim da će ovo čak, ovo pošto smo mi otvorili, će moći da se nabavi po nekoj jeftinijoj ceni u Gamesu, kome je cijela cena, mislim da je cijela, da je full cena oko 9 i nešto hiljada dinara, što nije ni malo jeftino, ali definitivno vredi. A ovo će, verovatno, moći da se nabaviti po nekom popustu, pošto smo otvorili. Tako da to je to, ajde da vidimo šta ima unutra.
Ako izlomimo sve iscepamo da nećemo. Aj, sad nećemo, da budemo toliki. Uuuu. I kao što si rekao, mapa. Mapa, pazi, mapa. To je mapa, tako, i to je... To je mapa. I to je zapravo... To je zapravo od tkanine. To je zapravo od tkanine, nije, nije ono kao papirna mapa. Evo, evo, ovih se zove CD, naravno, pazi, ne pokažeš CD key nikome. Gde piše CD key? Ovo je interesantno, ovo je jako interesantno. Civilizacija kroz godine. Ovih se zove, to je knjižica neka, to ćemo posle onako otvoriti. Ima sve živo, ono kao sve civilizacije kako su se razvijale, uključujući i potpis Sida Meira. Duše, faksimil, to ćete vidjeti kasnije. Ovo je jako lepo izgleda. Ja to i ne računam kao pažnje. Jako lepo izgleda, sve civilizacije. Ovo je za prave ljubitelje civilizacije. Ovo je definitivno... Pa generalno ovo bi fan civilizacije kupio da se... Tako je, tako je. Čekaj da imamo dalje. Ono što imamo dalje... Wow, Torima! Šta su to neki kao novčići? Su novčići, evo da pokažemo ljudima. To su komemorativni koini. I evo sad ćemo da vidimo da li možemo da otvorimo neki od njih, a mislim da možemo. Ako ne bude moglo da se otvorimo. Ja mislim da ćemo da ono probamo da otvorimo. Samo... Ili imaš nešto? Ne, no, to je to. Kurton. Nešto neće. Nešto neće, ali ajde napravimo pauzu. Da ja pogledam. Da se zove, ajde da otvorimo mi ovu mapu ovde. Ja mislim da to neće morati da se cepa. Za svakog ko bude kupovo. Jeste, ne, u stvari... Ja mislim da ovo mora da se ovde pokida, tako da ne bih... Ne bih, ajde, ajde, da ne pokvarimo nekome, dovoljno što možemo da mu pokažemo kako izgleda. Evo, pogledajte kako izgleda mapa, znači to je, u pitanju je tkanina. A ne papir, ja sam znao, ja sam očekio papirnu mapa, sam mislio da će bude ona papirna. Evo, pogledajte, znači neverovatno, pogledajte, mapa sveta... Ovo bi nam valjalo za klipu. Zapravo jako lepo izgleda. Zapravo lepo. I miriše, znači ne miriše na Kineze. Miriše na staru tkaninu. Da, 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 tako da. Autentično zapravo. Autentično, bukvalno kao da je neko, kao da ste našli neku staru mapu. Ništa, i se zove, ja sam jako impresioniran na svima ovima. Znači, ne mogu da verujem. Imamo zapravo tri, šta se u stvari dobija unutra, osim igre. Da. Koja je kao ono glavna stvar. Dobijaju se još tri itema, znači imamo mapu. Jeste. Koja može da suram i zapravo bude lepa mapa. Tako je, da, definitivno. To će potraje. Imamo novčiće, znači za svaku civilizaciju po jedan novčić, jeste? Što zapravo piše na njima? 91. 96. 2001. 2005. 10. i 16. Znači svaka... To su za igre kad su izgledali. Tako je, da, za svaku ovaj Sid Meier 25 Anniversary Commemorative Coin, znači 25 godina civilizacije. Da, pričali smo malo prije o Halo, ali zapravo 25 godina i civilizacije. 25 godina civilizacije. 2000. je bila baš dobra godina za ovaj sezon gamer. Nekad su ljudi ono kod da su imali to. Evo da vidi ljudi, evo stavit ćemo ovde. I kao što su rekli, imamo ovaj mali artbook sa raznim informacijama. Za svih ovih se zove šest, jel tako, šest civilizacija, tako je. I ovo je dosta lep je, ja moram da priznam i se sviđa veoma. Da, ovdje imaju ove asete i ovaj, kako se zove to, koncept art. Koncept artovi, šta ih je inspirisalo i tako te sitnice. Zapravo, kvalitetno, bukvalno kao ono... Da, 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 znači neko ko voli civilizaciju, neko ko je ono kao voli da igra civilizaciju, neko ko je igrao civilizaciju, a zapravo, ovo će sigurno biti interesantno. Čak i ako ste neko ko nije još probao civilizaciju, zašto ne, mislim, ba, ako imate bilo kakve aspiracije ka strateškim igricama, civilizacija je tu negde, pa ostale igre generalno uvek bilo. Tako. Ne, ovo je ona prva civilizacija koja se proslavila, gde ste ono kao, gde su za vas radili Lincoln, Stalin... Jel tu Gandhi bio... Da, da, Gandhi, tako je, da, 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 to je bilo predivno, to je bilo, da, da, in the old days. Tako da je to... Igrao civilizaciju 1? Da, ovo je 1991. godina. Igrao sam civilizaciju 1... Koliko si imao ti godina tada? 35? Ne, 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 to je bilo 2001. godine. 1991. godine je izašla prva civilizacija. A tada te fiš. Tad sam imao 19 godina. Sjeća se čuvenog opisu svetog kompjutera, koji se zove gde je bilo Zemunci, Wise Man, Just Invented the Wheel. Ta slika je bila, se zove, pošto liko igrao civilizaciju za ovaj svet kompjutera je faktički ono kao uzu sliku iz ovaj se zove, on je bio Zemunac. I sad znači da sam se oduševio sa time. Sam koncept igre je neverovatan. Znači i sada opet ona pomera te granice tih strategija poteznih na jedan nivo koji do sada nije viđen po meni. Svaki put je nova civilizacija donosila, znači to nije revolucija, to je evolucija. Da, uvijek se donese nešto novo i nekom posmatraču sa strane to izgleda kao pa to je kao sve isto. Ne, nije isto, to je poenta priče. Evo imaju unutra, ovo se zove taj deo. Zapravo imaš stvari unutra. Šta imamo ovde? Imamo ovde neke
Civilization Pathfinder. Da, to su pekove koji će dobijati da. Ljudi. I ovo nešto što... A, klasična knjižica koja nas realno ne interesuje i to je to. Nažalost nije user manual, to je nestalo u doba koje pa! I internet je to sve rešio. Dakle, u svakom slučaju, eto, to je ovo se zove što se nalazi u Civilizaciji 6 Deluxe Edition. Samo daj, ako te ne mrzi, hvala. Nema veze, to ostavi tu. Znači, evo, kao što možete vidjeti, Atlas koji drži zemlju, sa druge strane ide, ovaj se zove čuveni Build, Conquer, Inspire. Ovaj, tako da, ono što se mene tiče, kogod je volao civilizaciju i kogod ovaj se zove... Želite ući u civilizaciju isto. Tako je, ovo je jedna od onih stvari koje definitivno mora da proba, ako mu je ovo skupo, a 9000 nije su male pare, ali opet dosta se dobija za to, ovaj možda kupi običnu verziju koja je... Koja je samo to i opet ja, dobijate da cijelu experience. Naravno. Tako, mislim da je nekde oko 6000 dinara ovaj se zove ovaj normalna verzija. I dobrodošli nazad, nas nam se svidila top lista, nas nam se svidilo otpakivanje, ovaj civilizacije 6 i sad smo na Vod vestima koje super kapiram da interesuju Nexena puno. Koji će uskoro da gostuje u pod novim imenom? Kako? Koja to je akademija? Da, znači napokon sam ga nagovorio da mu pokažu tenkove, tako da očekujte na njegovom kanalu da će uskoro izaći ovaj gameplay sa botom. Nadam se da će... Nikakve školice te grupe, znači koja je to akademija? Akademija, vojna akademija, idemo. Dobro, ajmo ovo za početak, šta je najbitnije? Najbitnije je da nam uskoro stiže 917 Super Test. Kada? To se ne zna, ali u roku od nekih 3 do 5 dana, zavisnosti kada ovaj klip izađe, bit će jako brzo. Bit će jako brzo. Tako da ovaj se zove, to je ono što je bitno. Šta je ono što je bitno u celoj priči? Dolaze nam švedski tenkovi. O, Šveđani. Šveđani dolaze i Šveđani tenkovi s ovom dolaze novu mehaniku, znači njihovi tenkovi će imati mogućnost da imaju Siege mod, a to nema veze sa StarCraftom, jer im tenkovi imaju Siege modu, ne. Ne, neće da osvajaju tvrđa. Tako je, ne. U tom modu oni će se kretiti jako sporo 15 sat, ali će moći koristiti hidroliku, znači moći se nakrive levo, desno, gore, dole. I oni imaju jednu jako čudnu osobinu, znači nemaju kupolu. Imaju cev koja im viri iz, ovaj, se zove iz tela. Znači kockica. Tako je, i imaju jako, jako malu ovaj, se zove, ovaj, površinu napred, znači jako im je tu tvrd oklop i jako će biti komplikovan da se probiju. Mm-hmm. I vidjet ćemo kako će oni uopšte da budu korišteni. Oni su više tank destroyeri nego što tankovi i ono što je zanimljivo, imaju sličnu brzinu i napred i nazad. Znači on može da beže unazad i da puca, ali će biti jezivo neprecizan, ovaj, se zove ako nije u siege modu. To je jedna stvar, a zašto oni dolaze, dolazi do još nečega, a to je Revised Overmatch Mechanics. A to je? A to je sledeća stvar, baš ovaj se zove idem do ove slikice. Evo čemu se radi. Evo pogledaj, ovaj se zove, jako mi je bitno da to ljudi vide. Da, kapiram kad mi zove. Znači, forca da priča je sledeća, ako imaš ovaj se zove armor, čija je efektivna debljina, 3 puta manja od kalibra tvog topa, do sada je uvek, ali uvek dolazilo penetracije. Iz bilo kog ugla. Iz bilo kog ugla. Sad to više neće biti. Evo pogledaj. Znači, recimo, ako kalibar 90 mm udari u 50 mm, u ovaj deo ovde, pod tim uglom je rikošet. Recimo, ako je 122, ovo je rikošet. Ako je 152, rikošet. Znači, sad više nema te varijante. Čak i ako imaš jako tanak armor, doći do pojave rikošeta, zato što je jednostavno ono kao takav jugo i oni su sad to promenili. Eto, čisto da znate, to će biti dobro za tenkove kao što su Bačat, kao što su Leopard, to tenkove koji imaju jako mali armor. Tanji armor, oni će moći da se namesti tako da im možda armor viri jako malo pod niskim uglom i da faktički dolazi uvek do rikošeta. Ono što je jako interesantno i što će biti interesantno ljudima koji treba da imaju premium tenkove, rešili su da srede premium tenkove. Znači, premium tenkovi su sad bili zarađivali su više para, ali su bili malo slabiji, evo slika, ali su bili malo slabiji od ovih ostalih tenkova. Love, stari dobri love, koga ja već imam i drugo ga volim, on dobija ovih se zove gomilu stvari, znači njemu će ono kao gun depresija biti ovaj, povećana sa minus 8 na minus 10, znači moći da se sakri iza nekog ovih se zove zaklona i da spusti cev dole i da puca na ljude, a kad dođe tako, znači ono kao možda puca sa teže brda, i da pogledi, mnogo se. Teže, sredit ćemo i turret armor i side armor ćemo ovih se zove i ovaj povećati na 100 mm, znači bit će jedan dobar tank. FV2 4202 dobija ovih se zove upgrade u brzini, izrađivaće će 10% više. STA2 dobija upgrade u brzini, znači bit će 10 km brži, prilično patetično. M4 Revalorize, kao što možete vidjeti, dobija jezivi upgrade. Na on je, znači, tank koji je velik i spor, koji ima veliku alfu, ali jako je problematično igrati sa njime.
znači da ćemo boju gun depresiju i on će dobiti minus 10%. Znači on će moći koristiti tu taktiku na ovaj i moći da puca iz pokreta, kao što možda vidiš, dispezija mu je totalno smanjena, znači on će moći sad da puca iz pokreta, neće morati da stoji da čeka da mu se sužava. Da se brže sužava. Tako je. Panther 8-8, nosam. To je broj koji? 8-8. Panther 8-8, ovaj se zove ili Osaš-Osaš, ovaj, on će dobiti brzinu kretnja turete za dva stepena, ništa specijalno, i dobit će jači motor. Sve bude to primjetno, možda, ta dva stepena, sve to bude nešto što osjetiš u igri. Teško, jako teško, te stvari se jako teško osjećaju. Generalno gledano će brže okretiti kupolu što mora, jer je on medium, njegov je da kruži okolo, ali ovo je kozmetičko. Ovo je kozmetika, po meni čista znači kozmetika. Znači to da imaš dva kompjutera upaljena sa različitim verzijama igre, tu bi mi... U suštini je posada bitna, što imaš bolju posadu, to se to bolje vidi, ali u svakom slučaju da. Ovo se zove, ovo je kozmetička promjena. I VZ-11 isto dobio, ovo se zove, aiming time će mu biti, znači on će moći da puca iz pokreta, smanjit će mu dispersiju. Dispersija, znači kad opališ ili kad pomeraš, ovo se zove turetu. Da, ono što se zove. Tako je, jeste, to je to. I njemu će biti pojačan turet armor. To je ovih sezove što se tiče tih, da kažemo, novosti. Ajmo dalje. Druga stvar je čiteri. Čiteri, čuvajte se. Čiteri, čuvajte se. Wargaming grešno nastavi su ovi na rep. Nakon godina, godina oko kukanja, skoro dve godine, sad su napokon rešili da ovih sezove... Da, zapravo 5 godina, piše tamo vrlo. 5 years. Da, ali su čiteri se pojavili tek posle dve godine. Ove, implementirana je nova anti-cheat tehnologija. Od 9.17 će da počne da radi, znači već kad dođe taj novi patch počne da radi, i ko igra normalno, i ko ima normalne ovih sezove, ono ko... On će biti taj respectant. Znači to nema nikakvih problema. Ko koristi nedozvoljene modove, dobit će 7 dana suspenziju. Ko koristi ponovno nedozvoljene modove, permanentan ban. Čitaj čak kao futbol, imate žuti kartu na pozorenje. Tako je, tako je, tako je. Koje će modifikacije biti penalizovane? Ja bih, to je bitno da proučite. Tako je, ja bih zamolio da sve koji ovih se zove ne znaju, da skoče, da pogledaju ovde. Previše ima tu modova koji su ono kao ovih se zove problematični, ovaj, ali evo, mode that reveal the position of enemy, invade... Mislim, logično, sve što vam daje neku prednost. Sve što vam prednost, daje nefer prednost, da. To je pojent cele priče. Ovaj, u svom slučaju ima tu tih ovih se zove ovaj, objašnjenje, ko ne razume Google Translate, podržavam, i to je to. Idemo dalje. I ono što je interesantno, došao mi je novi Francuz. Idemo u Francusku. Idemo u Francusku, AMX M4 MLE 49 Liberté. On je ovih sezona jedan od onih tenkova koji su jako interesantni ljudima koji vole heavy tenkove. On je u suštini kopija Tigra 2. Jako liči na njega. U kom smislu kopija? U svakom, u svakom. Ono, od izgleda, preko se zove topa, preko posade, preko svega. Znači, bukvalno je... Ono, neću kažem prekopiran, jer se razlikuje nekim stvarima, pre svega ima bolji gornji oklop od ovih se zove Tigra, ima bolji donji oklop od Tigra, znači stvarno je jak, evo kao što možete vidjeti armor brži ovde. Je Tigra, tako. Malo je brži od Tigra, nisam siguran koliko, ovih se zove ili Tigra od njega, ali hull armor mu je 180, znači spreda je jako dobar, ima da spusti top minus 10, damage per minut je i do 800, tu je malo slabiji od Tigra, znači malo slabiji ima ovih se zove... DPS, ne, damage malo manje nanosi. Aha, i ima malo manje hit poena, ima 1.5 hit poena, a ovaj se zove Tigar ima više. Ovaj, kao što možete vidjeti, oni savjetuju da ovaj komandir prvo ovaj se zove bude ono kao Six Sense, posle repair i posle repaira ovaj, tretirate ove stvari. To je ono što oni ti predlažu da reći. Tako je, ti ne moraš, ali ovo nije loše, ovo nije loše. Ono što bih želao da pogledate je... Evo, da li postoji opcija da ti smisliš bolju varijantu? Naravno da postoji. To zavisi do tebe, ali tako, na zavisi način na koji ti igraš. Ovaj, inače, on je ovaj, dobio i ticker hull roof, znači dobio je deblji krov, zato što je ispostavilo se da kada ga pogodi ovaj, artiljerija od uzgore, da ga unakazi. Aha. Baš ga unakazi. Evo, ovde možete vidjeti armor, ovaj se zove inspektor. Znači, evo, pogledajte, ako pucu njega ovako, 237, znači to uopšte nije mali armor, znači ono kao pojem cela priča. Ovde je 218, znači ovo je kao taj weak spot, ovo ovde, ovo je ljubičasto, to se ne može probiti, da je 320, znači... Ali, evo ga problem, to je 56. Znači taj malo, tu malo ta, kockica. Ta mala kockica, to je commander kupola, commander's hatch, i tu ga možete uvek... Pa, to je... Ne gađa artiljerci, to gađaš i ti, kad si s njim 1 na 1, to je definitivno ono. Jedini način da on to spase, recimo od neke ove varijante, i opet je to
znači ne vredi, to mu je weak spot, pa mu je weak spot, tako da jednostavno. Što ne može drugi... ga sakri nikad manjiš. Tako je, drugi weak spot mu je ovo. Znači ima jako slabo, ovo se zove side armor, evo da pokažemo, to je 126. Ovde je 188, znači ovo bude i ovo. Što to, da, i tu je 188. Da, prolazi bez problema. Prolazi bez problema, pogled, znači on bukvalno ne sme da okrene, evo, pogled, da, pogledajte vi ovo. Pogled, znači on je toliko je slab, znači Tigar nije tagav, Tigar ima bolji side armor, ali za razliku od njega... Znači s ovim gađaš napred ljudi, znači ovdje... Pa, ovdje... faktički mora da budeš ono kao da se trudiš da svoj prednji deo bude okrenut ka neprijatelju. Ako te neko uvati sa strane, u problemu si. I to i oni kažu, ovi se zove 180 mm hull armor, 250 mm ovi se zove tureta, 266 mm ovih se zove u nekim momentima. Znači čovjek, to je za cooldown, ono kao, to je point cele priče. On ima 100 mm top, ovi se zove SR-47, to je ovaj French newcomer, 232 mm probijanje, ima APCR, ovi se zove municiju, to je municija koja dosta dobro leti, ide pravo, brzo, doduše malo gubi na ovih se zove daljinu i ni autoloader. Ti ni autoloader, tako da ima good... Šta znači to? To znači ti moraš sam da... Pa ne, autoloader imaju tipa 5 metaka u ovih se zove Borence, tu ispale 5 metaka par ljudi u 20-30 sekundi. Ovi se zove, ovaj puca svakih recimo 10 sekundi ili 9 sekundi, zavisno od posljednog. Znači je ono tuf. Tako je. I to je to. Idemo dalje, znači ako god voli heavy tankove, ako god voli ovih se zove heavy tankove... Ono, vredi ga probati. Vredi ga probati, mislim, košta 50 evra, tako da, ali bože moli. Vredi ga probati. Za kraj smo ostavili, znači, odgovori i pitanja, odgovori Murazora. Ovo je inače ovaj note sa naše fanpage-a World of Tanks Balkanci. Dole imate link, kliknite da vidite sami. Miloš Rus je jedan od admina, redovno krestari ruskim forumima i gleda šta developeri Wargaminga, a pre svega Murazor koji je bio jedan od najpoštovanijih streamera, YouTube streamera ovaj, za WOT u Rusiji, pričaju sa ljudima. I ovi danas su bili odgovori i pitanje i ja bih teo da proletimo časkom. Ono što je jako bitno pitanje, kaže kada će biti buff oklopa tankovima Mouse S100 i Type 5 Heavy? To će biti znači u patchu posle 9.17, znači tek kada prođe 9.17. To je sad ovo za par. Tako je, a kaže moguće u micro patchu. Ovi se zove, sad će biti 122.44, jer je kao ovi se zove problematično sigrati s njom protiv 9. tijera, kaže bit će rebalansirana, ali ne sada. Sad će biti Jager ovi se zove 8.8, opet, osaš. Jak Tigar 8.8, ovaj, kaže dobit će on buff, ovaj, se zove najvratno u brzini, što je okej, okay, jer imam baš spor. Šta možemo očekivati od sandboxa u skorije vreme? Novi matchmaking. Znači, trebao bi da matchmaking postane bolji, da vodi računa ne samo o tome da su tankovi istog nivoa, nego i šta koji može da radi, kako se skill ponaša. Igrača da bude podjedan. Čak ja mislim će i skill igrača biti uzet ovaj, se zove celoj priči. Šta se dešava sa ovih... Da, pa što mislim, mogu ja, koji ne znam da igram sa nekim, da ja tekam, da uđem, ja neću poraditi ništa. Tako je, tako je. I on to treba da uzme u obzir. Koji od ovih tankova uskoro dobija HD model, E50M dobija HD model, E50M je moj omiljeni tank, iako s njim imam očan win rate. Ovi se zove, ja se zalećem naravno, a to je tank koji je sniper. Tako da je to, šta se dešava sa T34-85M, da li je prejak, kao oni još uvijek razmatraju tu celu priču, i šta će biti sa I6, da li će dobiti više para, kažu ovih se zove mora se koristiti gold municija, kao ovaj, oni su bili u fazonu, to je vaš problem, snađi se koviljka, napolju je džungla. Ovaj, ovaj bi deo bio ono kao ovih se zove vezano za čitove, kako planirate da hvatite igrača sa tundrom, kao nećemo pričamo kako rade naši programi. Da, to može da ide ljudima kako da čitaju. Ali s jedne strane, znaš, tu je problem cele priče, da, okej, okay, tačno, neće da kažu ljudima kako rade programi, a s druge strane, možda mi apsolutno ne rade ništa, pa samo fuzono, eto mi nećemo da kažemo. Krijemo naše krijemo našu tajnu, da. Znači, mislim, ono, smešno, vidjet ćemo, ako bude bilo banovanih ljudi, ako bude smanjio broj takvih ljudi, vidjet ćemo. Malo se pričalo o hidraulici, evo, da li ima rocke ako pucam sa ili bez korištenja te hidraulike? Razlike nema, ali morate shvatiti da bilo koji pokret tim tekovima dosta smetaju. Znači u hidraulici ti možeš malo da mišaniš i neće to da pravi problem za ovih se zove... Šta je komenta hidraulike? Šta ti to da kresi? To uključiš i uključiš na dugme. Tako je, uključiš na dugme i onda možeš da ga kriviš levo, desno, gore, dole. Šta tačno? Tank? Tank, ceo tank će. Ti cijeli tank moram da pomeriš da bi nišanio. Šta, bukvalno imaš ono kao... Malo kao na automobila na američkom. Da, kad bude stigao, kad bude stigao 917, mi ćemo igrati ovih, samo ove švedske tankove, čisto da vidimo kako to izgleda. I kaže, ovdje pričamo o tankovima 9. i 10. nivoa. Osmi nivo tank ima mogućnost pokreta topa levo desno i on ne vidi razliku da li koristi ili ne hidrauliku.
Eto, to je ovdje se zove point cele priče. I kao kad koriste hidrauliku koja je maksimalna brzina tog tenka, 5 metara na sat, bez hidraulike, ili jako brzo idu 50 na, ovdje se zove, sat napred i oko 45 na sat nazad. Znači mogu da beže i unaprijed i unazad. A koliko je generalno taj odnos? Naprimjer, normalno odnos napred ide tipa, ne znam, 50-60, nazad ide 15. Skauti idu tipa 60, a nas idu 20. Dosta je brzo. Znači ovo je baš brzo. Dosta je brzo. I evo, kaže, test server počinje da radi 17. novembra, tako da to je za par dana. Što se mene tiče, to je to. Ja bih se vratio još jedan put ovde na ovaj, Fair Play. Ja generalno gledano ne znam koliko od vas koriste nedozvoljene modove, znam da je taj broj veliki, dosta vas ne vjeruje da će biti banovano, totalno ovih se zove vas podržavam da nastavite da koristite te nedozvoljene modove, i ako vas banuju da nam javite da znamo je li počelo. Treba nam kad neko... vas banuju recite, tako je. Da znamo da rade. Tako je, da znamo da su počeli da rade za, ovaj, za sve nas. Eto, to je to što se mene tiče, hvala bi se ne samo što je bio sa mnom u ovim Games Festima, ovo su treći Games Festi po redu, nas su vas videle, da vam se svidela naša top lista, to je Games top lista, ako imate neku igru sada od nje koja vam se sviđa, ostavite u komentar da li ste kupili, da li ste probali. Koji Civilizaciju 6 smo raspakovali, pokazali, da ste nam kako vam se to svidelo. Što se tiče ovaj, mene, drago mi je što ste tu, like, share, subscribe. I vidimo se uskoro u sledećem klipu. Vidimo se u sledećim Games Festima ili na Tank Akademiji kod brata Nexana. Koji je tvoj akademiji? Koji je tvoj akademiji? Gotovo, kraj, gotovo.